Sipa me sve vreme, udara me, udara me šumare. Sada ne spavam. Ja fizički ništa, samo psihički. Samo psihički, izvini što to malo priče dovede. Ne, Sipa me, udara me. Nabona me malo pre, ne smiješ se udara, dozvoljavaju mi udarce. Tipaš me, grebeš me, udraš me. Do kraja. A ovo si ti, do kraja. To ti put već. Još to put već. To ti put već, pa ne mogu više. Još to put već. Preprostam te dosta. I ponovo i ponovo. Preprostam te dosta. I ponovo i ponovo. Hoćeš me učiti kao funkcioniš sa mnom. I ponovo i ponovo. Svaki dan, do kraja. Ovo. Možete mu krevet vrati me. Ponovo i ponovo. Pa makar niko ne spavao, mene to se boli kurac, sve ove ljude ovdje. Lučno, ne boli kurac, sve ove ljude ovdje, verujem. Ne da spavam. A ovo si ti? Ne živi to u realiti. Ne, život napom, njegovu vrat, pa drkajte na to ko ćete, zabavljena kurac, a? A, kako? Ja odak u san, brate. Ne mogu, ne spavam. Nikad izađem jedan mom lepom životu, brate. Ko vas jebe? Tako da glavu ti je, fizički ništa neće, spavaću mi ipak, ali ti neće spavati. Kad ti mene bude spavala, tada ću mi neće spavati. Pa makar bila najveća bolesti iz toga. Neće mi sad nešto, nešto. Pa neka kaže bilo, neka kaže bilo, ko bilo što. Evo ti drugarica sad, pa ne da ti joj spava. A ti si rekao da ti niko ne kaže spavaću ti ništa. Pa ćeš u buduće naučiti koji vokabular koristiš tamo. Meni ovdje niko ne kaže kurvo, meni niko ovdje ne kaže puši kuraca, ti ćeš, nećeš, veruj mi. Nećeš, veruj mi. Za tvoju jednu reč izgovorenu lošu, maltretirat ću te do kraja. Za jednu reč. A zamisli da mi izgovoriš više. Pa taj vokabular sa spomenkom. Taj vokabular sa spomenkom. Ja mogu hiljadu puta da namestim krevet. Hiljadu puta i hiljadu puta da mi uništi šminku. Hiljadu puta, ja ću opet imati. Opet. Opet ću imati. I opet i opet. I opet i opet. Češ se spavaš, Petruće? Lepo rekla. Bolje pusti njih da spavaju, jer ti svakako nećeš. Što se življaš? Zato što mi je izgovorio reče koje nikada nije smeo da mi izgovori. Oda ti je prvi put rekao rekao? Jeste, prvi put mi je to rekao. Ja da, ali... Molim? Svi koji misli, koji znaju šta si, ne znam... Šta sam napolju? Nemam pojma. Pa ajde, reci mi šta sam napolju. Kako to da za sve vrijeme mog boravka ovde nije se apsolutno pokazalo ništa loše? A mali je Beograd. Kako to? Crna mrlja na mom imenu ne postoji. Samo si ti crna. Pa vidiš da svi ćute. Ko šta može loše da kaže za mene? Ništa. Pa ništa. Pa ništa. Niko ništa ne može za mene da kaže loše. Niko. Jedino što sam luda, ali to jebi. Šta je tu loše? Svi smo mi ludi ponekad. Pari, kad se meni bude spavalo, tad ćete spavati. Dok mi se ne spava, niko neće spavati. Apsolutno, 100% sigurno. 100% sigurno. Molim? Ne, nije to zbog vas, to je samo zbog njega. Jer meni ne može onda kaže da sam kurva i da pušim kurac. Ja to budem zaspati, kao to. Ne, nemo neki da...